stop skačeš na mene, čoveče. Non stop. Non nisam ti iz usta lune slova. Ja nisam skočio ni na koga. Šta si juče uradio? Kako si se zaletao nakon šta? Nešto, ne znam šta si rekao. Znači, ja više to tvoje zaboravim. Ti meni nisi interesantan ni za svađu. Znači, koliko si tupav? Života mi mogu. Jo, ti si glupav, ja sam tupav. Pa dobro, nek bude. Ajde, glupa ni tupav. Da ne bude tako. Ajde, glupa ni tupav. Nek bude. Ne, ti si glupav. Hvala, drago Bogu, pa sam za tebe glupan. Znači, hvala Bogu. Zato sam ja za tebe tupan. E, pa samo ponove moje reči, papagajko. Milane, ima priča kriminalca. Ti si glup, kurac. Zvaćemo te slova Ara, papagajko. Da, znači šta Ara? Da, ona buzdovanska Ara. Ajde, ajde, viš, a to su lične frustracije. Dečko kaže, daj se neko svoje mišlje i onda si ispozdjela svoje mišlje. Pa kako, papagajko, kako, ne razumem. A ti prvi prozivaš, bre, Alo, nemaš prava glasa. Ja sam nešto svoje, budala. Dokaži da nisi tu, pa vaj. Ja se na tvoje mišlje nisam iznervirao, ti na moje jesi. A dokaži da nisi tu, ne, koji ti si mez mene prvi počeo prozivaš, majstore? Nemoj jazavac, nego pitaj lepo!